Za sledeću emisiju smo spremili razna iznenađenja. Neću da kažem koje su, pošto onda ne bi bila iznenađenja. Ali ono što moram da vam kažem je da ćemo imati razne poklončiće. I onda smo smislili da vi nama lepo pošaljete čestitku za 100. emisiju. Recite šta vam god padne na pamet. Na kraju krajeva mi bi volili da vidimo neke od vas. Znamo vas po imenima i tu ste stalno, ali da vidimo kako vi to izgledate zaista. Dakle, uzmete telefon, snimite se, pošaljete čestitku ili šta god za 100. emisiju, slobodno možete i da hvalite i da pljujete i šta god, i pošaljete na naš Instagram profil. Dakle, na Višnjegov Instagram profil. Od tog videa mi ćemo, naravno, napraviti neki onako best of i to će imati posebno mesto u našem YouTube kanalu, ali najoriginalniji, najduhovitiji, naj, u svakom smislu, će dobiti te nagrade.